Ignjat Čolović, Ignjate, za koji pojas si ti danas polagao? Ja sam danas polagao za plavi pojas. Koju si tehniku, šta si sve imao da odradiš? Radili smo katu basa i daji, majstorsku katu. Radili smo par tehnika, naprimjer, jedna njih su jako ude uke, kizamen zuki, džako zuki, soto uke, jako empioču, rake, džako zuki, koje su tehnike za plavi pojas. Je li bilo treme, očigledno nije, čini mi se? Nije bilo treme. Kako ste se pripremali? Mi smo se pripremali na treninzima, naši treneri su nas pripremali, nisu bili jednostavni treninzi, ali vide se rezultati. Hoćemo li da pomenemo i trenere? Bogdan Trikoš, Nikola Marković, Nikola Vukomanović, Veljko Vidić. Svi oni od kojih može nešto se naučiti, tako? Da. Ovo su ti samo. Počinjemo!